Od 26. do 29. maja u Sarajevu održana četvrta regionalna konferencija najboljih nastavnika sa prostora bivše Jugoslavije. Slavoljub Toskić, nastavnik biologije, inače redovan nastavnik u osnovnoj školi Branko Radičević, nalazi se na listi najboljih nastavnika na prostoru bivše Jugoslavije. Nastavniku Toskiću je u Sarajevu uručeno ovo priznanje, a mi ćemo u nastavku Budilice čuti nešto više i o samom nastavniku, a i o ovoj konferenciji. A na samom početku, naravno, da poželim dobrodošlicu Slavoljubu i da ovako čestitamo i javno na ovom priznanju koje ste dobili. Hvala vam mnogo i bolje vas našao. Evo, kao što sam i u najavi rekla, ovaj festival je trajao 4 dana. Pa za sam početak možete nam nešto reći više o ovoj konferenciji zapravo, koliko već traje? Da, konferencija je bila u toku pandemije, znači nije se organizovala, ali 4 godine. Svake godine je procedura da bude u drugoj državi, odnosno u drugom gradu. Do sada je bila prva u Skoplju, druga je bila u Budvi, treća je bila u Beogradu i ovo je bila četvrta po redu. U Sarajevu. U Sarajevu je bila i Sarajevo je stvarno prelep grad, pružio nam ono što kažu ruku dobrodošlice i bilo je jako fino. Pa odmah čim padnu na pamet Sarajevo, to je baš čaršija i, na primjer, neki njihovi specijaliteti. Ja se nadam da ste vi za ova 4 dana imali prilike da probate nešto. Pa imali smo prilike da probamo, ali je celokupna ta konferencija. Na toj konferenciji se samo je organizovana sva 4 dana program, ali su samo izdvojeni ti u različite 3 kategorije, različiti profesori, odnosno dobitnici nagrada, ali za nas u suštini nam je plan bio apsolutno da smo malo slobodnog vremena imali, ali u suštini ono što smo uspeli da vidimo i ono da se družimo sa drugim ljudima iz regiona je moglo u samom hotelu, tako da sam ja tu stvarno jako zadovoljan, jako dobrih ljudi sam upoznao, jako dobri prijatelje stekao koji rade isti ili sličan posao kao ja, tako da nastavit ćemo druženje i dalje. Već sljedeća je zakazana za sljedeće godine za Zagreb. Eto, lepo taman da se vidi nešto i u Zagrebu, ili tako? Sa tim nekim dogovorom smo i krenuli i onda je mnogo bolje kad nisi dobitnik, onda imaš više vremena slobodnog, tako da i onda da obiđeš grad, da vidiš ono što treba, tako da mislim da će to da bude sve kako treba. A i druženje starih republika, tako zvanu. Da, stvarno, što kažu, obrazovanje briše te granice i stvarno, apsolutno nikakav jaz, ono, eventualno šta se kod vas radi, kako se kod vas radi, mene konkretno interesovalo za moj predmet, onda šta uče, kako uče, šta rade i ostalo. Eto sam baš htela da vas pitam, da li postoji neka razlika u samom prenosu znanja? Pa u planu i programu postoji. Plan i program je različit, jer kod njih je taj 9. razred i tu postoji, kod nas je od pre 3-4 godine reforma bila takva da, što se tiče biologije, u 5. razredu uče od svega po nešto iz svih oblasti, pa se tu 6. proširuje, 7. isto, 8. dođe do nekog da se zaokruži ta celina. Kod njih je i dalje ostalo ono što je kod nas nekad bilo, 5. razred samo biljke, zoologije u 6. životinje, 7. čovek, u 8. ekologije. Kod njih je više raščlanjeno, tako prilike? Da, da. Imali smo prilike da su nas vodili u okviru tih nagrađenih, da obiđemo njihove škole, tako da smo vidjeli i da tamo u suštini i problemi i prednosti su svuda isti. Apsolutno, da. Ali što se tiče bilo koje druge, bilo kog jaza ili neke granice, stvarno su sve pomerene, tamo su svi ljudi bili. Ja sam prvi put na toj konferenciji, ljudi su i po 2-3 puta, odnosno imaju neki koji su 4 puta i meni je ovo prva, ali kažem, oni koji su se znali od ranije, stvarno je, čak sam primetio i suze u očima kada su se sreli. I vjerojatno i COVID je uticao na to, brinuli su jedni o drugima i stvarno je to neko druženje kao, ona, stvarno su kao porodica. A kao što sam malo čas i rekla, pošto je sama konferencija trajala 4 dana, vi ste malo čas i rekli da ste imali upotpunjeni ceo dan. Već ste imali neki edukativni sadržaj, o čemu se radi? Da, imali smo, bio i sajam obrazovanja i tu isto nenadano sam dobio to neku nagradu na tom, jer sam predstavio kako funkcioniše kanal
zove se Svet biologije, i kako on funkcioniš u nastavi, kako ja sa njim radim, kako se ti eksperimenti snimaju sa decom u školi, tako da, eto, i tu sam dobio, znači, to neko, kao neku nagradu da za taj svoj rad, ali kažem da su ljudi pravili bedževe, pravili su ono što sa učenicima, doneli su to, to su izlagali, iz svih država su to ipak nekako dovukli do Sarajeva, znači taj neki entuzijazam i ostalo, prelepo je za vidjeti šta sve deca rade i ostalo, tako da možda su tu bili srednjoškolci u prednosti jer su imali imaju te neke svoje neke zadruge, pa mnogo proizvoda, recimo, ja to nisam znao da mogu da prodaju i da, ono, kao te neke njihove zadruge, i to su stručne škole u pitanju, tako da sam video kako to funkcioniše. Najviše me je zanimalo u Zagrebu kako funkcioniše školstvo, iz prostog razloga što su oni već korak ispred nas u EU, ali osim što možda im je malo bolje opremljenost i onom finansijskom delu neću ni da pričam, ali da im je to bolje opremljenost škola i ostalo, tako da je to sve renovirali, su morali da urade, ali oni mi kažu imamo to, jer ko imamo i mi, oni imamo to, imamo i mi, možda onako me pitaju iz koje ja škole dolazim, rekao ja samo kažem ono što je realno, mislim, možda ja sve ovo ne bi mogo da radim, da mi škola nije takva i da mi škola nije omogućila. Na čelu sa direktorom, pedagoške i psihološke službe, Irena i Ivana, direktora Radića, tako da sve to je, mi se omogući i da mogu tu da radim sve to što jesam, ali u suštini nisam ja vidio tu neku granicu, kažem, opet se porušila, nema razlike, opet tu granice u obrazovanju ne postoje, odnosno taj neki zajednički cilj i ostalo da to bude što bolje i kvalitetnije. Koliko vam znači samo ova nagrada koju ste dobili? Pretpostavljam puno da vam daje još više motivacije za rad, ili tako? Pa, još uvek sam pod utiscima, još uvek mi nekako Sarajevo u glavi, ali definitivno sigurno kao neki postrek dalje u radu. Znači, apsolutno, ja dugo godina radim ovaj posao, nadam sam da sam negde, ima uvek i nezadovoljnih, ali da sam sebe dokazao u ovom poslu, ali sa druge strane, stvarno neki vetar u leđa, kad sam vidio sve te ljude, kad sam vidio taj njihov entuzijazam, kad sam vidio te empatije, to sve da su kao jedan, nebitno je ko se kako zove, kako se preziva, da toga nema, definitivno mi ono dalo, kažem, samim tim nagrada kao nagrada tih certifikata, papira i ostalo, ja stvarno toga imam, tako da nisam za tim nešto, ali sam stvarno želeo da budem deo toga i na njihov poziv svakako i direktor, stvarno moram da naglasim da mi je izašao u susret jer se sticajem okolnosti poklopilo i takmičenje iz biologije republičku u Beogradu, i tako da je on tu apsolutno bio onako široko u grudi i meni omogućio da budem tamo, a koleginica iz naše škole koja predaje devojčici je sa njom bila u Beogradu, tako da je to sve pokrio onako kako treba i stvarno i on zaslužuje neku vrstu nagrade. Pa naravno, kao ceo kolektiv osnovne škole. Da, naravno, da, da. I lepo je, lepo su, ono, jer u pozivnom pismu da sam dobitnik nagrade nije smjelo da se priča do same dodele. Aha, dakle, vi niste znali. Ja sam znao i direktor je znao jer je morao da sticam okolnosti da zna, jer morao sam da opravdam to i da vidimo šta ćemo, da nađemo neko rešenje. Onda je posle toga bilo takmičenje, onda se dete plasiralo na republičko takmičenje, onda se poklopilo isti dan u isto dodela i takmičenje. Da, nismo mogli fizički da stignete. Nikako, da je bilo dan posle, ja bi stvarno neki autobus, ono, toliko sam odgovoran za svoj posao. Ili barem da je u isto mestu. Ili da je isto mesto, ili da imam dan razlike da mogu autobusom da doputujem, ali nije bilo. Ali eto, našli smo i koleginica je izašla u susret i pošla sa detetom, vodila brigu o njemu, i tako da je to sve prošlo kako treba. Kao što ste rekli, vi ste prvi put na ovoj konferenciji učestvovali, ali konferencija traje 4 godine, shodno tome da je bila i duža epidemiološka situacija kakva je bila. Vi ste sami pokrenuli YouTube kanal na kome izlažete vaše predavanje, je li tako? Da, da, ima tu i časove koje sam tokom pandemije spremao za RTS platformu, znači gdje su mogli učenici cijele Srbije da vidi, onda mi tako palo na pamet da nešto mogu sa decom i više je tu nešto što možda oni ne mogu da vide, ili nešto povežem ekologiju, prirodu, ostalo, nešto i delove imam i snimak sa Borskog jezera, tako da ulaze ljudi
da vide, ali ono prezentacije učeničke koje mi se meni sviđaju tu kačimo i eksperimente koje deca snimaju i to je baš onako jako veliki odjek, tako da kad sam došao tamo onda, a to si ti, a to si ti, onda mi je bilo, da, da, mnogi su čuli, da, ali ja rekao, nemoguće, rekao da li mi je samo stiglo da ja ne mogu da pričam o tome ili je svima stiglo da ono ne kažu, ali je jako lijepo, vidim da je taj odjek onako baš veliki, onda sam tamo prezentovao to kako radim, šta radim i ostalo, tako da vidim da su ono, jer su definitivno sada ove savremene tehnologije ušle. I onda ja kažem, uvijek pođem od toga da deci je nečiji prijemčiv i više nešto da pogleda i imaju opravdanje kod roditelja da mora sa mobilnog da vidi, da pročita, nego da uzme udžbenik da čita i da lista. A dobro, i biologija je sama po sebi zanimljiv. Pa praktična nauka, da, da, jeste, i onda može stvarno mnogo toga. Evo, baš i jutros i ono, deca prilaze, ali možda da snimimo to, video sam taj neki eksperiment, mogu to da probam i tako da se to dogovorimo i apsolutno imam saglasnost njihovih roditelja. Koliko ste, jako bitno, da. Da, da. A koliko dugo predajete kao nastavnik? Kao nastavnik, sad već je krenula 22. godina, da. Možda nešto više, ali nešto ono na početku karijere koju sam počeo u Blacu, odakle sam inače, ovdje sam došao zbog posla. I tu ste i ostali. I ovdje sam i ostao. Došao sam na jedno polugodište i to je traje već 18 godina. Pa eto, taman punoletstvo. Da, da, taman, da. Od nekih ostalih događaja što se tiče vaše osnovne škole, postoje još neka takmičenja sem ovog, jer ima nešto ili je sada takozvana mrtva sezona dok neka da, ovo nije takmičenje, znači, ali ovo iz biologije, da, bilo iz drugih predmeta, tako da su kolege to sve radile i ono da i deca su nekako zaželjela i ostalo, tako da radimo, znači, ono punom parom i definitivno se vide i rezultati i da to jako dobro funkcioniše. Vraća se polako u normalu. Gledamo nekako da premostimo taj jaz te dve godine, koliko god je to bilo organizovano, što smo i mi kao i svi drugi radili, ali definitivno taj neki jaz u znanju, znači, je ostala, znači, neka rupa, tako da to sad nadoknađujemo i da će to sve lepo da krene. Najbitnije je da su oni svi zdravi i da su tu i da su u našoj školi sve brojni, što je jako bitno. To je bitno. Da, to je jako bitno. S obzirom da se deca smanjuju iz dana u dan, mislim, barem školarci. Hvala vam, Slavoljube, na gostovanju. Još jednom da vam čestitam na ovoj nagradi koju ste osvojili, na ovoj drugoj koju ste, evo, malo čas i pomenuli, nisam ni znala za nju. Da, pa bilo je tu više tih kategorija, više svega toga, ali kažem da ono smo, kažem da sam, nadam se, ja prvi neki utisak, ono, ali iskreno sad, te kad se to sve lepo sleže, vidim da sam dosljedno predstavio i školu, i grad, i državu. Da, državu, naravno, da. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.